Povodom praznika Svetih Kozme i Damjana, arhijerejsku liturgiju u manastiru za očište služio je vladikaroško-prizrenski Teodosije sa igumanima Stefanom i Mihajlom, sveštenstvom, monaštvom i sestrinstvom eparhije. Hramovna slava proslavljena je u manastiru koji je imao svoje raspeće, Golgotu, ali koji je i obnovljen i vaskrsao. Da su mošti Svetih Besrebrenika i naroda hita iz svih krajeva ovde kao na izvor da ugase žeđ duhovno, ono što nam je najpotrebnije, ono što nam daju sveti vrači. Ovaj narod niko nije zvao, ovaj narod niko nije terao da dođe. Oni sami osjećaju da treba da dođu danas ovde srcem, dušom, i to je nama nada da ćemo da opstanemo, da ćemo da postojimo još na ovim prostorima. Zato što se ne uzdamo nešto prolazno, ne uzdamo se u nešto vremeno, ne uzdamo se u moć i snagu ljudi ovoga sveta, nemamo ih. Svi su nam okrenuli leđa, ali mi se uzdamo u Boga živoga koji je divan u svetima svojima. Divan je u svetim Besrebrenicima, Kozmu i Damjanu. Svetite i ovde nevidljivo, ali to naša duša osjeća, sve primaju i grle sa radošću i zato smo danas radosni. Sa nadom u budućnost za praznik Svetih vrači u Zočištu je uvek na desetine holačara, ove godine i iz Skoplja. Se osjećam mnogo srećna, mnogo, mnogo presrećna. Hvalimo na Boga, na Sveti vrači Kuzman i Damjan. Svima da da zdravlje, sreću, mir, spokoj, pa i nama. Zbog porodice, zdravlja, sreće i napretka, što se kaže u svakom smislu te reči. Velika čast i stvarno preveliko zadovoljstvo. A naravno, hvala igumanu i hvala svima koji su došli, a to i uveliče i ove događaje. Bogatstvo za porodicu, za napredak, za sve nas Srbe koji smo na Kosovu. Liturgiji i obeležavanju slave prisustvovali su predstavnici Kancelarije za Kosovo i Metohiju, čelnici lokalnih samouprava i više hiljada vernika iz sve srpskih krajeva. Nemamo reči, ovo je velike sve što se okupio, da vidi i svi, i komšiluk, ovaj naš ovdje što gleda, da nas ima, da još postoji. Srećna sam da mogu da dođem među ovaj narod i da i bar na neki način podržimo. I za svakog koji sa severa Vojvodine, jako mnogo života, znači dođe na Kosovo, to je za nas, ja mislim, kao sveta zemlja u Jerusalimu. Tako da ovo za nas pre svega hodočašće, a na drugom mjestu putovanje. Slava Svetih Besrebrenika Kozme i Damjana i saboru u manastiru Zočište protekao je u miru i bez incidenata.